Ćao svima i dobrodošli u naš najnoviji klip na kanalu MN Obuka Pasa Edukacija Vlasnika. Prije nego što pređemo na video, želim da vam se zahvalim na bezbroj poruka, pozitivnih komentara i divnih kritika. Također želim da vam se zahvalim na bezbroj videoklipova koje ste nam slali u ovom periodu naših serijala mentalnog razgibavanja pasa. Hvala vam. Šaljite nam i dalje jer sve vaše klipove objavit ćemo u našem serijalu. Here we go! Verujemo da većina vas nema baš tako lak pristup u dvorištu, a želi da vrijeme sa svojim psom umjesto sa Netflixom i kokicama provede na kreativan način. Zato smo vam pripremili mentalne igrice sa kojima možete mentalno da umorite vašeg psa u vašem domu. Naučno je dokazano da psi koji se mentalno razgibaju bolje slušaju, a ovo je također dio recepta kako se dobija srećan pas, a postaje srećna porodica. Dobrodošli na naš novi serijal. Mentalno razgibavanje pasa. Danas ćemo pokazati još jednu igricu Šljokice i ja koju možete da igrate sa vašim ljubimcem. Ono što želimo da vam kažemo jeste da sve ove igrice mentalnog razgibavanja možete igrati svaki dan sa vašim ljubimcem. Ne trebate samo jednom, niti trebate posle jednog puta da prestanete da se igrate sa vašim psom. Svaki dan možete drugu igricu da igrate sa vašim ljubimcem. Hajde sada da vam pokažemo šta smo to pripremili za vas danas i šta vam je potrebno da imate kako bi napravili ovu igricu. Sada, hajde da pređemo. Ono što nam je potrebno kako bi ovaj klip bio uspješan jesu skalper, makase, jedna obična kartonska kutija koju možete koristiti, čak i kutiju onu od cipela. Ono što nam je bitno jeste da prva stvar koju radite sa kartonskom kutiju jeste da sve ove ivice moraju da nestanu. Zato hajde da pap! Nestale su. Sljedeća stvar koja nam je bitna jeste da napravimo rupe na gornje strane i da napravimo sa jedne strane, da li ćete napraviti s ove strane, ili ćete napraviti s ove strane ili s ove strane, ne bi to je vaš lični izbor. Napravit ćemo rupu baš ovdje, zato hajde da sada imamo rupu. Ajmo sada da napravimo i ovih šest gore. Bap, sada imamo šest rupa. Ko želi može ih lijepo oblikovati da budu krugovi, ko ne želi, kao ja što ne želim, ne morate ih lijepo oblikovati. Hajde da vidite kako sad ova igrica funkcioniše. Inače, ime za ovu igricu nazvali smo je vaša. Hajde da vidite kako se ova igrica igra i ono što vam još neophodno za ovu igricu jeste neki predmet. Da li koskica vašeg ljubimca ili neka druga poslastica. I naravno granulice koje trebate da imate smeštene u drugoj ruci. Ali pre nego što pređemo na taj deo, hajde da vam pokažem kako ova igrica treba da izgleda, tačnije njena zamisao. Online konsultacije. Više o online konsultacijama pogledajte na našem sajtu. Link će biti dole u opisu profila. Bravo. Čim vas pas priđe i onjuši, on će dobiti nagradicu iz druge ruke. Ono što želimo jeste da ga naviknemo da treba da lovi ovaj predmet koji iskače. I ovdje će biti jako interesantni i uzela ga je. Bravo, Šljokice. Poenta ove igrice jeste da ne trebate vi uvijek da pobedite. Treba da pobedi i vaš pas. Kao što je Šljokica to uradila meni sada i udobila štapić, tako treba i vaš pas nekada pobedi. Ne trebate do iznemoglosti da mučite psa da juri štapić. Trebate pre svega da ga nagrađujete i da ga navodite čim ga pipne štapić da dobije nagradicu iz druge ruke koju držite na leđima. Kroz ovu igricu vežbamo reflekse naših psa. Refleksi su dosta bitni, ali bitno je i da ih nagradimo i bitno je da ne preteramo u ovoj igrici. Jer ako naš pas ništa ne dobije za uzvrat, može doći do frustracije kod psa i on neće želiti sa nama da se igra. Što uopšte nije poenta ove igrice. Moramo sve raditi umereno i da sve mora imati neku meru. Jer ako ništa ne dobije paš za uzvrat, dolazi do frustracije, do nezadovoljstva, a kad dođe do toga, on neće želiti da se igra sa nama i nećemo dobiti ono što zapravo gradimo kroz ovu vežbu, a to je naše poverenje jedno u drugo. Zato je bitno da imate u drugoj ruci i nagradice s kojima ćete da nagradite svaki put kad vaš pas poleti ka nekom predmetu. Tako, kao što sam rekao, vežbamo refleks psa. Ovo je bila još jedna igrica mentalnog razgibavanja koju možete igrati sa vašim psom. Zašto da čekate? Počnite već danas. Postoji još 8 igrica koju možete igrati svaki dan sa vašim psom. Igrajte poverenje, fokus i povezanost između vas i vašeg psa. A pre svega vreme u ovom karantinu proći će vam mnogo brže. Zašto čekati? Krenite da vežbate i javite nam se kako napredujete.
Mi se vidimo u nekom od sledećih klipova. Ćao!